Deci za laku noć. Snežana i 7 patuljaka. Daleko u maglovitim planinama, iza 7 dolina i 7 reka, stajao je prelep dvorac, okružen tamnom šumom. U njemu je živjela Snežana, devojka neviđene lepote. Njena koža je bila bela kao svež sneg, kosa crna kao noć, a usne rumene kao najlepše ruže. Nažalost, njena maćeha, zla veštica, bila je opsednuta svojim ogledalom, koje je svakog jutra pitala: "Ogledalce moje, kaži sada meni, najlepša u celoj zemlji ko je?" Dok god je ogledalo odgovaralo da je ona najlepša, kraljica je bila zadovoljna. Ali jednog dana ogledalo je izgovorilo strašnu istinu: "Kraljice lepa ti si, ali najlepša na svetu nisi. Najlepša je Snežana." Kraljica je pobesnela i naredila svom lovcu da odvede Snežanu u šumu i ubije je. Međutim, kada su stigli u šumu, lovac se sažalio na nedužnu devojku. "Beži, Snežano," rekao joj je. "Maćeha želi tvoju smrt, ali ja ne mogu to da učinim. Sakrij se u šumu i nikad se ne vraćaj u dvorac." Snežana je plačući trčala kroz šumu dok nije naišla na malu kućicu prekrivenu cvećem. Unutra je bilo sve malo: 7 stolica, 7 krevetića, 7 tanjirića i 7 čašica. Bila je to kuća 7 patuljaka. Kako je bila umorna, Snežana je pojela malo hrane sa stola, popila čašu vode i zaspala na najmanjem krevetu. Uveče, patuljci su se vratili iz rudnika gde su kopali zlato i dragulje i rekli: "Ko je jeo iz mog tanjirića?" pitao je prvi patuljak. "Ko je pio iz moje čaše?" dodao je drugi. "A ko to spava u mom krevetu?" viknuo je 7. A kada su ugledali Snežanu, bili su zadivljeni njenom lepotom. Ona se probudila uplašena, ali patuljci su je smirili. I posle što im je ispričala svoju priču, rešili su da je puste da ostane s njima. "Možeš da nam budeš sestra?" rekao je najstariji patuljak. "Kuvaćeš nam i čistiti kuću?" dodao je najveseliji. "A pevaćeš nam dok radimo?" zaključio je najmanji. U međuvremenu, kraljica je opet pitala ogledalo: "Ogledalce moje, kaži sada meni, najlepša u celoj zemlji ko je?" Ogledalo joj je odgovorilo: "Kraljice lepa ti si, ali najlepša na svetu nisi. Najlepša je i dalje Snežana." Kraljica je planula od besa, odlučila je da sama ubije Snežanu. Prerušila se u staru prodavačicu i spremila otrovnu jabuku. A kada su patuljci otišli u rudnik, kraljica je došla do kućice i pokucala: "Kupite moje lepe jabuke," viknula je glasom stare žene. Snežana je bila oprezna, ali kraljica je lukavo ponudila jabuku. "Probaj samo jedan zalogaj, draga moja." Čim je Snežana zagrizla, pala je mrtva na pod. Kraljica se grohotom nasmejala i pobegla.
Kad su patuljci došli kući, našli su Snežanu bez života. Plakali su danima, a onda su je stavili u stakleni sanduk, jer je izgledala kao da samo spava. Godinama kasnije, mladi princ je prolazio kroz šumu i ugledao Snežanu. Zaljubio se u nju na prvi pogled. Poljubio ju je i čarolija je pukla. Snežana je otvorila oči i ugledala princa. "Gde sam? Ko si ti?" šapnula je. "Ja sam tvoj spasitelj, a ti si ljubav mog života," odgovorio je princ. Odveli su je u svoj dvorec, gdje su se venčali i živjeli srećno. A kraljica je, čuvši vest, pukla od besa. A patuljci, oni su i dalje rado rudarili zlato, a Snežana ih je posjećivala sa svojim princom i živjeli su srećno do kraja života. Čiča miča i gotova priča.